U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Štrumpfovi! Gde su nestali? Nema ih! Dosta mi jazrele. Hvatam te male gadove, a oni mi uporno beže. Da? A od sada ih tamanim samo jednog po jednog. Čim njih se dočepam? I to pomoću ovog napitka. Uskoro će, Azrele, na sve strane biti okamenjenih Štrumpfova. Grisko traži baš mnogo začina za supu. Da, nadam se da vredi truda. Jesi li našao neke, Luftika? Nisam njuškala. Štrufio ću neke onde. Jesi li ih štrumfno, Luftika? Još traži štrufeta, možda će potrajati malo. Slušaj, Azrele, hrkanje, to je jedan od ovih malih glodara. Šta? Gargamel? Ala si pametan. U pomoć! Samo se dernjaj, prokretniče mali. Nema ti pomoći. Ma ti pokvareni mali! Au! Zaustavi ga, Azrele! Zaustavi ga! Kuda je otišao? Gde je nestao? Pogana mala zver, sigurno nije daleko. Samo ga treba naći. Izađi, izađi, gde god da si. More, izlazi! Jesi li čuo? Au, Azrele, nesrećo jedna. Napravit ću čorbu od tebe. Au! O ne, o ne! Gargamel! Azrael! Skamenili su se. Ja vam lepo kažem, trebamo svi zajedno. Ne, slušajte mene. Štrumpovi, pođite sa nama brzo. Gargamel i Azrael su se skamenili. Skamenili? Dođite, pokazat ćemo vam. Ajde! Ajde, trapa-trapavi, sad si našao da dubiš tanklami. Gargamel se skamenio! Gargamel se skamenio! Ovo nije bilo smešno! Gargamel se skamenio! O čemu se ovde radi? Bolje da ispitam stvar. Lepo sam ja rekao. Ne mogu da verujem. Ovo je smešno! Ovo je najštrumpfnija stvar koju sam ikada video. Ako ne računam svoj lik. Ko se poslednji popne na Gargamela, traje Štrumpgarac! Baš dobro da se ovo desilo, Gargamele, jer sam baš nameravao da te opaučim. Samo mu pokaži, grubere!
veličanstvinu, hoće biti moje remekdelo? Remekdelo? Izvinite, moj mali štrumfovi. Izvinite. Izvinite! O, zdravo, veliki štrumfe. E, Gargamel je pokušao da nas pretvori u kamen, ali mu nismo dopustili. Onda je to prosto po sebi. Onda je ostao ovakav. Molim vas, molim vas. Uštrumfujte malo. Sam je sebi ovo uradio. Da. Za mnom. A kuda ćemo, veliki štrumfe? Kod Gargamela. Kod Gargamela! Da nađemo lek. Da nađemo lek! Zašto, veliki štrumfe? Gargamel želi da nas uništi. Mali moji štrumfovi, ako ne pomognemo Gargamelu i Azraelu, onda nismo ništa bolji od njih. Ovo je formula koja će izlečiti Gargamela i Azraela. Ali deo stranice je izlizan. Nedostaje jedan sastojak. Izgleda da ćemo morati da zaboravimo celu stvar. Stojte! Moramo da uradimo ispravnu stvar. Ali veliki štrumfe, Gargamel i Azrael su naši neprijatelji. Njuškalo, ne moramo da ih volimo, ali treba da ih spasemo. Jednog dana ćeš razumeti. Hajdemo, moji mali štrumfovi. Možda mogu da nađem taj sastojak u mojim knjigama. Evo ostatka tvojih knjiga iz magacina, veliki štrumfe. Samo ih spusti tu, trapo. Izvini, veliki štrumfe. Trudi se da budeš pažljiviji, trapo. Hoću, veliki štrumfe. Nadam se da ću naći lek u ovim knjigama. A što to zlika smazalo? To je moje najveće delo do sada, gospodine Kuckalu. Da vidimo. Ne vidim ništa. Tako sam otušen što veliki štrumf želi da spase Gargamela. Nemam inspiraciju. Inspiraciju! Ovo je užasno! Apso štrumfno užasno! Gurko! To uopšte nije bilo smešno. Ništa više nije smešno. Mislio sam da smo se napokon otarasili one zloće, ali veliki štrumf hoće da ga oživi. Ne brini, Gurko, imam ideju. Kuckalo pravi nešto što će zameniti Gargamela. Kome to treba? Drago mi je što ga više nema. Veliki štrumf tako može da se seti kako je bilo grozno dok je Gargamel bio tu. Njuškalo, ne budi takav. Sad mi je žao Gargamela, iako je bio zao i gadan. Jel' tako? Reci jednu njegovu dobru osobinu. Pa, on je... Vidiš, pokvaran je do srži. Završio sam. Ti pokvareni, odvratni, opaki, mali štrumfovi. Uhvatit ću vas, makar bi to bilo poslednje. Smiluj se, zli čarobnjače. Nikada! Sve ću vas pohvatati! Nešto tvoje kako treba! Prestani, Kuckalo, isključi ga! Ne mogu! Poluke su se zaglavile! Evo ga! Formula sa sastojkom koji nedostaje. Nadam se da će veliki štrumf brzo naći let za pravo Gargamela. Bićemo bezbedniji. Možda si u pravu, Gurko. Našao sam neophodan sastojak za lek. To je retka biljka, ponovus živus, koja raste na liticama na obronku šume. Dok vi poštrumfite ovaj nered, Njuškalo će mi je doneti. Ja bih ostao da im pomognem, veliki štrumfe. Njuškalo! Molim te, donesi mi tu biljku. Da, veliki štrumfe. Ovo je apsoštrumfno besmisleno. Pomažemo Gargamelu nakon svih grozota koje nam je priređivao. Gargamela!
kao živi Gargamela. A ja ću se verovatno kajati do kraja života. Ne brini, veliki Štrufe. Njuškalo ume da se snađe u šumi. Tačno, Kuckalo, ali i dalje sam zabrinut. Oluja je gadna. Bolje da odemo po njega. Upamoć! Apčeha! Ako ne štrufnemo odavde uskoro, dobit ću upalu Štrufa. Štrufnimo malo. Uskoro ćemo stići do vrha. Tako sam umoran. Izgleda da mi se crno piše. Nedostajaće mi moji mali štrumfovi. Ko je? Njuškalo, jesi li to ti? Veliki Štrufe! Hvala Štrumfu! Toliko sam vam zahvalan, Štrumfovi. Ne samo da ste me spasili, već ste me naučili kako je život dragocen. Čak i Gargamelov. Veliki Štrumfe, evo biljke koja ti treba da napraviš lek. Odlično, Njuškalo, odlično. Sada ćemo da oživimo Gargamela i Azraela. Evo ih! Peruško, spusti nas niže. Štrumfni se! Gde je Azraele? Nemam pojma. Gde je ta okavna mala... Moj napitak. Moj divni, zli, pokvareni, nemilosrdni napitak. Kako su ovo uradili? Da, kako? Mrzim ih. Mrzim svaku plavu malu poru na njihovim pokvarenim malim plavim telima. Najgori, najnepodnošljiviji, najogavniji, Izgleda da su se stvari vratile na svoje mesto, veliki Štrumfe. Nanjuškalo, tako zvuči. Elo mi štap, velikog Štrumfa. Drapo, veliki Štrumf, nema čarobni štap. Samo Homnibus ima čarobni štap. Ali sada mi veliki Štrumf ima. I ona mi sjajne stvari. Može da učini da stvari nestanu kad kažeš od Štrumfni. Veliki Štrumf,